U Beogradu su gužve bile na svim izletištima. To ste mogli da vidite juče kod nas u 150 minuta, a tako je bilo i na Adi Ciganliji i u Zološkom vrtu. Upravo u Zološkom vrtu je naš Slobodan Cagić. Slobodane, i danas je lep dan. Ima li gužve? Imam evo gužve, slobodan sam da pretpostavim da su hiljade ljudi u ovom trenutku u BOZO vrtu, što ne mogu da vam pokažem u ovom trenutku kamerom, zbog toga što smo članovi moje ekipe i ja odlučili da kad porastemo budemo kenguri. Stoga smo došli kod kengura, a tu je sa nama i dežurni veterinar danas, dr. Jože Fezveć, kojeg ću da pitam ono što je verovatno najinteresantnija vest ovih dana iz Zoološkog vrta. Dakle, u drugoj polovini aprila meseca pred same praznike imali ste pravi baby boom. Ko je sve nov došao na svet u BOZO vrtu? Pa jeste, izgleda da i sad ove godine nastavimo sa tradicijom, odnosno naše životinje to tako da se zahvaljuju za naš ljubav, trud i tako dalje, znači da vodimo brigu o njima. Stvarno je baby boom, imamo dosta novih životinja, znači životinje se reprodukuju. Evo sad se nalazimo kod kengura, imamo znači što tiče i malog kengura, odnosno valabija, crvenog kengura, baby muflone, evropskog jelena, zatim antilopu, gazele, servala. Serval je mačka, jedna vrsta mačke, savanna mačka, serval mačke na tufnice. Ima dugačke noge. Isto tako smo se ponovili, imamo nove stanovnike, zelene zmije, arborane zmije, crnoglavi pitone, tako da imamo baš dosta. Onda da ne pričam još da ređam, a što tiče i nekih ptica koje su izlegle ovde kod nas, vrlo interesantne ukrasne fazane. U čemu je tajna, doktore? U BOZO vrtu se stalno rađaju nove životinje. Nije to baš ni jednostavno, ni često da se u ovim veštačkim uslovima, da to tako nazovemo, rađaju životinje. Je li to podneblje, je li to vaša briga, nega? U čemu je tajna? Mogu da kažem da su to male tajne velikih majstora. Šalim se, naravno. Odnosno, to nam je izuzetno drago. To je znak da ipak mi dobro radimo. Sad ovo malo ispada da se hvalimo samih sebe, ne sebe, nego naš tim, znači naš uopšteno i radnike, počevo da dođe, ali trud se ipak isplati. Znači nega, preventiva, mere ishrane i tako dalje, znači da mi vodimo brigu o našim životinjama i oni to na taj način zahvaljuju. Ako sam ja dobro obavešten, u BOZO vrtu živi i najstariji krokodil, ako se ne varam, u svim zoovrtovima Evrope. Mislim da se zove Muja i da je još 1937. rođen ili došao ovde, nisam siguran. Aligator, da, američki aligator. Muja se zove, da, ali 36. kad je osnivan zoološki vrt, 36. Tako da 80 godina ima sigurno. To je divno. Jeste predivno, tako da Muja uživa u našem gostoprimstvu, švedski sto, stan, hrana obezbeđena, tako da mi vodimo jako vodimo brigu o njemu, ne samo o njemu, i o ostalim životinjama, a u Muji naročito, mislim, mi njega poštujemo i njegove godine i sve ono što je on preživeo, znači od 36. do danas, boga mi, baš bile su dešavanja. Da li ga još uvek gađaju novčićima? A jeste, to je nažalost i novčićima i kamenčićima i tako da je, svi misle da je Muja, da je prepariran ili je od plastike, od gume, ali ne. Moj je stvarno živ i još malo pa će izaći u spojni njegov bazen. Još je hladno za njega, tako da ipak je on u godinama, zato moramo ga čuvati. Osjeća li on kad ga gađaju, da li ga boli to? Osjeća, znači bez obzira da krokodili, aligatori, oni imaju debelu kožu, imaju pancir, ali to je sve puno nervnih završetaka. Tako da i najmanji dodir oni osjećaju, a kamoli da bude gađan. To ipak mislim da nije u redu da... naš najstariji, ne samo on, nego uopšteno ovde bih želeo da iskoristim priliku da apelujem na naše posjetioce da bez obzira da jeste da imamo jako puno ljubkih životinja, foke, lavovi, tigrovi i tako dalje, da ih ne hrane i kamoli da ih gađaju i tako dalje. To su divlje životinje, znači nisu pet životinje,
Mogu. Ono, ja radim neki trening sa fokama, sa nekim drugim životinjima, prilazim njima, ali ja sam svaki dan ovde i znači oni su navikli na nas koji smo ovde, tako da ja bi bio, odnosno, zoološki vrt, ne samo ja, znači zoološki vrt bi bio jako, jako zahvalan i molim publiku, molimo publiku da, da ih ne hrane, ja kamoli da, da se ponašaju prema njima agresivno. Doktore, mnogo vam hvala. Evo ja ću samo još da iskoristim priliku da se malo prisetim nekih starijih vremena kada sam ja i kao dete dolazio u zoološki vrt, kasnije sam naravno dolazio i sa svojim ćerkama. Ovo je jedno od najlepših mesta u Beogradu, a mogu da kažem čak možda i na svetu. Ovde uvek postoji ovaj specifičan miris koji je nekim ljudima naravno neprijatan, pošto ne vole baš svi da mirišu ovo što se nekada da osetiti ovde, ali nekako vezan sam ceo život, pogotovo evo ovih poslednjih 35 godina je zaista mnogo uznapredovo i to se vidi između ostalog i po tome što svake godine eto ima veliki broj prinova. Majo, toliko za danas iz Beozovrta. Hvala mnogo, bio je to naš Slobodan Cagić.